sočna svinjetina, slasna junetina, hrskava piletina ili mekana teletina. Mi svaki dan sve imamo. Koja god tvoja želja za mesom bila, ti je nama samo reci, pa ispeci. Ideja mesara. Dođite i birajte iz široke ponude svežeg, kvalitetnog i povoljnog mesa u više od 170 ideja mesara svaki dan. Samo reci, pa ispeci. Ideja mesara.